obzirom na to da smo večeras ovde na wedding show i da ste vi došli, a da je i vaše venčanje bilo specifično, pa eto, kakve uspomene sada, odnosno danas budi taj srećan događaj? Apsolutno sjajne. Ja nisam bio i dalje, a godine prolaze, prošle su već dve i nešto, na boljoj žurci od mog venčanja. Dakle, bilo je sve po mom ukusu, gotovo muzika i band što se toga tiče i posloženje. Naravno, to bira mladoženja, alkohol. Sve ostalo, dakle, mislim, na boje, bukete, bidermajere, latice, burme, veo i tako dalje. Sve ostalo je birala mlada i ja svim mladoženjama budućim preporučujem da urade upravo tako, izaberite piće i muziku i uopšte ne se ne trudite da birate bilo šta drugo, sve mlade. Vi ste vašu svadbu i snova već upriličili daleko od naših prostora, ali kako će ona izgledati ovde u Srbiji? Pa ovako, to venčanje naših snova će se desiti u Beogradu. Ovo je, daj da kažemo, bila neka proba pred to nešto. Onako da razbijemo strah i tremu pred pravu stvar. Kako, šta već imate, da kažemo, u planu? Imamo u planu da pre svega izaberemo gde će biti svadba, jer još uvek se nismo dogovorili. Imamo neke želje, u stvari ona ima neke želje, na meni je da potvrdim ili da kažem... Jeste i tu. Da. Ali, naravno, sve tek treba da se desi. Hoće li biti... Imamo u svojim glavama, ali još uvijek ništa nismo odlučili. Hoće li biti po starim srpskim običajima ili, da kažem, malo modernija svadba? Evo, vidim da je nervozna. Ona ne voli baš te neke stare srpske običaje. Tako da, bit će modernija. Modernija svadba sa nekim primesama tog nečeg našeg... Ne bih javno obećao, znači mora da se pridrži. Dobro, moderna 90%. Ajde se, ne bude tako. Ja sam planirala da se preslačim, ali to ćemo još videti. Naravno, ono, u crkvi dugačka, ali kasnije bi volala neku kraću, jer planiramo da ne bude tradicionalna svadba koja će početi u 2 popodne, već negde oko 7-8 uveče i onda će to trajati do dugo u noć. Jeste tako? Slažeš, Vlada, sa? Slažem se. Ona će inače doći oko 7-8, a ja ću sa svojim kumovima, jel, onako, krenuti malo ranije.